Na ovaj način mi se trudimo da pokažemo koliko su nam škole značajne, koliko su nam značajni mladi ljudi i koliko smo spremni da i obeležavajući Svetog Savu razmišljamo o njima i o njihovim sudbinama. Ja se nadam i ubeđen sam da ćemo u budućnosti moći da poradimo mnogo više za mlade, ne samo posredujući Svetog Savu, nego otvarajući nova radna mesta i vodeći računa o tome da imaju obezbeđenu egzistenciju, naravno u skladu sa njihovom strukom, u skladu sa našom verom, u njihovo znanje, umenje, stručnost i sve ono što ostaje na njima i kad nas ne bude.